dobrodošli u Cool Boys. Samo mi ko. Kako debilski intro. A ti mi kaži kako je debilski. Samo ću. Da si ti? Evo sam ovdje. Vidiš me. Svaka čast. Nećemo da brukaš ovdje mene. Da, ljudi moram ovo kažem da je Luka naučio da renderuje klip. Ovo bre. Nećemo sad tu nešto. Ali jebi ga, nisi znao. Luka, bruka. Ti si kao znao pre. Pa pre. Gledaj sad kako se dominira. Skinuli su mi. Vidim. Samo i stavi tag live. A? Stavi tag live. Baš. Čuli su. Oj. Bum, ne. Da vidim ušinu. Ušine. Oho, si video. Bum, ne, nisam ga javio. Samo, pa je uzeo marksman. Bum, je, pravo sam skoro. Ja, opet sam ubio. Ja uzeo infiltratora. Mislio sam da igramo Skywars. Dobar si. Kaj se ovo? A razbišu nas ovim. Ti bre, Luko, molim te, pogledaj. Evo se. Što radiš ti bre? No nema šanse ubišu nas ovim. Gledaj i uči. Aj jebi ga. I naravno, Luko, trudit ćemo se da ne psujemo. Ja. Mislim, samo možemo i da se trudimo. Ubišu nas. Ajde ćemo skoro ubiti. Dođi. Ovo je moj. Dođi. Daj bre, evo. Nije fair, ja sam uzeo pogrešan kit. Luko, snimamo drugu epizodu. Ma, ćemo bre, ne brini se ovo. Ova ne može zato što sam uzeo kit koji nisam želeo. Zato što si ubio. Ne, nego nisam vidio što... malo nazad, ovdje ovako. Ne, nego zaboravio sam šta igram. Što si ubio. Aj, jebi. Izvini, reci koliko sam ti naplaćivao časove Minecrafta. Bio sam skroman, da ne bi postao. Ovo se razbušao. Moj si. Nije moj, ovo je. Znači... Da ćeš napraviti samo to djevića. Ko? Ubiše te kad vidim. Aha, hoće to. Evo, sad sam ubio. Imao sam 3 Nisam kila. ovo igrao odavno. Onda, ja. Kad smo zadnji put. Joj! Ne mogu nikoga pogodim čovjek. Evo ga jedan. To Ne! bre. Luko, ti ubijaš meni? Ti kočale. Daj da rokom ovo misloš. Ne. Pa dođi. Luko, beži! Spasio ti život. Ti kaže samo duguješ mi život. Imam jednu po srcu. Joj, živote. To mi je... A daj, ovo pogođenje. Oho, tak gledaj. Wow. Ej, je. Oh shit, zabagovalo. Samo ugađaj tamo. Stani. I opet ne ubiš. A ne, nema šanse. I pozdravljamo naših 18 subscribera. Ej, jebe. Sve. 6-5 za Crnu Goru, ba. 5-5. 6-5. A onda meni bagu. Aj, Luko, pomoći ću ti. Šta radiš? Daj. Pomažem. A Luko, nema da se popiraš. Ne. Je. Ne. Pa gledaj će. Vidi ovo, vidi. Što pravim? Ovo. Da si otišao tu tamo. Evo sam kod njih. Ej bre, ubio sam za malo jedan još. Kakav se? Pa vidjet ćeš dominacija u ovoj parti. Ajde viš. O! Moraš to oni svi trče. Mnogo mi stoji. Zato što su glupi. Pa će ovo. Ooo, gdje si pošao? A ti si ubio. Opa, dominiramo ga.
O, još jedan. Ajde, last kill, last. Ajde, dođi. Last kill! O, jebem ti mate. Haha, dama exchange. A, vidjet ćemo koji ima više kilo. Ajmo GG da ne budem... Koliko kilova? 15. 14! Ha! Šalim se, 7. Bruko. Sad će duže marksman. Hoćemo još jednu? Hoćemo. Found 15 flash hub. Koji si tim? Plavi. Ja ne znam koji si tim. Crveni. Ja! Ja ovdje neću. Ček sad ću ti tražim ja. Moj. I ti si moj. Nećemo da se ljubiti. Jo, imaš HP combat time. Ja, build time je combat time. Lapim polako. Ali sigurno. Jel upalo uzivam premium? Jel kurac. Izvinite što psujem. S razlogom. Lukam na uspjelj. Na free account. A? Do tada igramo na free account. Čekaj, moram Da. se naći. Besplatno. Kabuk, ne. Ajde. Ubi me na početku. Tako rade pravi igrači. Evo ga prvi kill. Luko, Ajde, više ovo nešto nije u redu, čovječe. Luko, izađi mi. Nemoj da se plašiš. Neću da igramo. Neću nije. Ne mogu više lako da te bušim, Sad da te igramo ro... samo build battle. Jebote mater. Ne. Dobro, Luko, znam da gubiš, brat. O, evo ga, počeo sam, znači... Sad si moj gubi. Još Ti si jedan. moj. I ti si moj. Nećemo da se ljubimo. Još jedan. I sad su mene ubili. Još jedan. Još jedan. Dead. Luko, I još jedan, a? Luko, nemoj da se kriješ, Luko. Luko, nemoj da se kriješ, Luko. A opet ne ubio. Shut, neka. Hej, ljudi, mi ću pa... Dođi. Joj, dođi. A ja gađam ovog drugog. Sad si gađaš ovog drugog. Sad si moj. Luko, to je 1-0 za mene, brate. Uživaj. Jo, imaš sreće. Bio si mi na nišanu. Si gledao onaj film na nišanu? Ne. Kako film Kida, brate, Kid. Jesi ti igrao onu igricu lazi? Aha, nisam, brate. Ne mogu da je nađi na Google Playu, brate, mora se plaća. Ajde, bre. O, Jao, jebeo mi ti sunce. idemo. Majke ti ga skupa O, trlje. daj, ovo. Kako sam te skinala. Headshot. Što ga ne sebem headshot u glavu. A? Jao! Nisi ti. Jao, kako izletiš pre mene, kako je? Ajde, dođi, nemoj da se stiviš. Luko. Dobro, Luko, ja bi se stidio da sam na tom mjestu već. Ajde, bre, bio. Shut! Ajmo se. A, Da, me pogodi kako. Da, jeben ti mater. Evo upravo reklamiraju Orion TV. Ozbiljno. Pa sigurno sad i mi pravimo reklamu, pa takvu reklamu im pravimo, pa da je to čudo. Je završeno treće? Pa bre, nije ni prvo završeno. Ma bre, o, evo ga. Otrne mi ruka. Ma bre... Vaterpolo. Ma bre, nije poluvreme. Jaoj, kako bi te skinuo. Kako bi poluvreme s tim odmah? Ne znam bre, sad je ovo sranje bre, reklame bre. Sjeni, ja gledam. Sve djelo.
Od blata. A, U što me ovaj za snajpu. Ajde, daj, udri. Sve nubovi, ili ja najbolj. Sine. U kom timu ti igraš kad su svi najbolji? Kad su svi nubovi, samo si ti najbolji. Oooo! To je neki mešoviti, be. Da, tako se to radi. 3-2 će Da. biti. 3-2 za tebe. Da. Za goste. Ne. A beži, idem ti što. Zatvorili me ovi moji. Vidi. Gledajte. Slepci. Tri, 3-3, Luka. 3-3 za mene. 3 za tebe. 4-3, Luka. Krajnje neprofesionalni. Bože, reže. Uzeli ste mi 10 poena, doviđenja. Opa. Luka, Da sam da li moj pobegli unutra. pobegli u kuću. Opa, 6-6. Luka. Ubili su me. Opa, Luka. Tvoje last dead. Malo pre bilo lanske. Gdje si, Luka? Luka, to je pobjeda za mene. Koliko si imao kilova? 8. 13, ba. 13. Dobro, Luka, i to su pola tvojih kilovi. A, Pola su tebi bili. Ajde mi još jednom. to bi bilo to za ovaj klip. Pa. Beži bre moj lud. Šalim se. Ćao. Ćao.